Pressing. Pressing. Devo časa u jedan minut, dragi slušalci, evo zvanično u emisiji Dobro jutro vama, dobro jutro našem dragom gostu, gospodinu Zoranu Nikoliću, direktoru javnog preduzeća vodovoda i kanalizacije. Dobro jutro. Ja obično, onako s ponosom nekim, tom nekako mi liči na ono vaše kad govorite o KFE-u i tako dalje. Naš neki mali KFE je to što smo uspeli da se probijemo i sada nas ljudi širom sveta, ukoliko žele, mogu da vide, samo se popnu naš portal i mi smo sada radio koji ima i sliku i ton i na takav način pokušavamo da osvojimo nove prostore. Imat ćemo uskoro još jednu internet tehnologiju, to je da svi koji imaju Android moće da prate naš program i na takav način. I evo mi pokušavamo zajedno sa vama i svima onima koji razmišljaju o nečemu što dolazi, pokušavamo da rastemo. Javno preduzeće vodovod i kanalizacije godinama pokušavalo da odvoji određenu sumu novca za investicije. Mi nismo na budžetu, ja to uvek ponavljam, niti republike, niti opštine, ali smo smogli snage da deo novca odvajamo, znači od naplate vode, da investiramo. Ali smo sada došli u situaciji kada bukvalno novac postaje ograničavajući faktor za rast tehnički i tehnološki, kako god, ove firme. Upravo zato se ulazi u jedan program KFE-a, gde treba da preskočimo tu famoznu granicu, znači do sad smo imali investicije 10, 20, 30, prošle godine 50 miliona sopstvenih sredstava uloženo, ali sada govorimo o investicijama od 3 miliona evra, pa možda o investicijama od 8 miliona evra, znači sada već ulazimo u jednu priču koja je mnogo ozbiljnija, mnogo veća, ali koja svakako treba da doprinese da postanemo solidno. Upravo to, moja misla je upravo to, ko ima cilj, ko ima svoju viziju, on i zna šta radi i pokušava na takav način i da postoji. Sigurno će biti dosta finih detalja o kojima ćemo pričati, ali ja obično na početku ono što me interese, odnosno želim da na takav način priđemo slušalcima, je da vas pitam šta je dnevno aktuelno, šta je jutros bilo na vašem stolu, šta imate u planu danas kad završite ovu emisiju posle 10, pola 11, šta je dnevno? Najpre svakog jutra jedan blic kolegijum se održi, priprema za dnevne radove, za problematiku koja sledi. Na svu sreću kvarova skoro da nema, ovo traje mesecima, što je jako dobro. Znači, ja se srećam u ovoj situaciji od pre par godina kada ispod 4 ili 5 kvara dnevno nismo bili. Znači, to je svakako ostavljalo jedan loš utisak na sve naše potrošače, uvek bi poneka ulica bila bez vode. Sada, na svu sreću, nije takva situacija, mnogo je bolje. I ako me pitate šta su to dnevne aktivnosti, pa jutro smo počeli priču upravo sa stanjem naših izvorišta. Posle svih ovih obilnih padavina još uvek, moram da priznam, strepimo, gledamo u nebo i pratimo naše izvorišta da se slučajno ne bi desilo zamućenje, govorim za naše izvorište Krupac. Znači, evo, to je nešto što je sada ovih dana najvažnije. Na svu sreću nema nikakvih problema, voda je u redu. Izvorišta su puna. Da, znači mi smo imali pre možda 15-20 dana situaciju da su sva izvorišta bila na minimumu. Znači, to je bilo ovako jedna dosta neprijatna situacija s obzirom da ide proleće, ide leto, ukoliko se ponovi treća godina za redom da bude suša. Neću reći da bi Pirot imao nekih velikih problema, ali svakako nije prijatno i nije ugodno. U ovom trenutku sva naša izvorišta su, reći ću, puna, čak ima i dosta preliva, tako da se nadam da ćemo letnju sezonu dočekati potpuno spremno. Tu postoji, sad pitam laički, ono domaćinski, neka akumulacija koja se čuva, na koji način da tu taj deo radite? Nažalost, ili na sreću, Pirot se vodom snabdeva sa izvora. To je izvorska voda, to je najkvalitetniji vid snabdevanja vodom, ali tu nemate mogućnosti da bilo šta akumulirate. Odnosno, uslovno rečeno, voda koja dolazi, da, voda odlazi, znači dugoročno gledano nema nikakvog akumuliranja. Ono što je rezerva, to su naši rezervoari od nekih preko 7.500 kubnih metara, ali to su otprilike zalihe koje mogu da traju jedan dan ili dva. Aj samo to, po ko zna koji put. Znači, mi imamo tu i tu te i te kapacitete, a dnevno trošimo toliko i toliko. Dobro, leti sigurno više, ali nekakav prosek. Pa evo, reći ću da steknu Piroćanci utisak o tome da mi nemamo, za razliku od drugih gradova, ja imam rodbinu u Čačku i Čačak uvek spominjem kao priliku. Oni kad dođe leto strepe da li će imati vodu za piće. Slično je s Kraljevom i još nekim gradovima. Da, znači evo da krenemo od našeg glavnog ili najvećeg izvorišta Krupac.
znači tamo imamo dva izvorište, krupac 1, krupac 2. Kapacitet krupca 1 se kreće od 200 u minimumu, dok čak 1000 litara u maksimum. Mi računamo nekih proseka otprilike oko 250 litara sa tog izvorišta. Oko 80 litara u proseku imamo sa izvorišta krupac 2. Kavak daje negde oko 80 litara u sekundi. Znači iz svega ovoga vidite da mi već imamo negde preko 300 ili možda čak 350 litara u sekundi i imamo gradište kao nekakvu rezervu gde opet imamo 80 litara u sekundi. Potrošnja vode... E to samo da ilustrujem, postoji ono da kultura življenja na neki način se očitava i kroz to koliko se troši voda. Da, mislim na onaj racionalan način, ne mislim na to da odlazi bez veze. Upravo tako, znači ono što Piroćanci u proseku troše, to je negde oko 200 litara u sekundi. Znači u ovom trenutku ako gledamo, postoje znatne rezerve vode u Pirotu. Ako me opet pitate... Samo još evo da vas pitam, tih 200 litara, kako je to prosek u odnosu recimo na gradove slične našem, veće, manje, gde smo mi tu što se potrošnje tiče i naravno gde smo tu što se tiče ovoga što imamo u potencijalu? Neki uporedni pokazatelj, da se osjećamo još mirnije, da tako kažem. Da, pa evo vidite da skoro u ovom trenutku duplo veće količine stoje na raspolaganju nego što Pirot troši. Opet kažemo, čak i ukoliko izvorišta dođu na neki minimum, a to je neka bude i duplo manje, mi opet imamo dovoljno vode i tokom najvrelijih leta. Tako da, na neki način, Pirot ne treba da brine za količinu vode. Nas, kažem, u ovom trenutku više brine da ne bude prejakih padavina, što može da proizrokuje zamućenje na izvorištu Krupac. To je problem koji nas stalno muči. Nadam se, kažem, da ćemo preživjeti, uslovno rečeno, i ovu godinu na ovaj način, ili sledeće godine ćemo već, nadam se, imati na Brilovcu postrojenje. Ovakav april, je li vam odgovara? Odgovara što se tiče... Tu i tamo po neki kišni dan. Kako to kažu kolegi iz Toplane, nama sirovina pada s neba, je li tako? Ovo je do sada bilo u redu, ali sada bi već svima nama bilo dovoljno kiši i nam u vodovodu, čini mi se i svakom od nas pojedinačno. Znači da javimo da stane malo, da. Dovoljno za ovaj mesec. Da. Vi ste me pitali samo, znači da odgovorim ovo vaše pitanje, prosek od 200 litara to. U sekundi ne može nešto posebno da govori o potrošnji vode, ali postoji još neki proseci, a to je da recimo negde oko 270 litara troši jedno domaćinstvo u Pirotu. Naravno, tu su i gubici u mreži. Ja upravo sam napisao o gubici, da. Da, tu su i gubici u mreži, pa opet onda se uvek nameće pitanje koliko to troši Evropa, pa evropski prosek je kod onih najrazvijenijih i najsavremenijih i najnovijih vodovoda. Pa recimo Nemačka, Švajcarska 130 litara, ali zato se u drugim zemljama Evropske unije poput Španije, Grčke kreće do 200. Znači, ima gubitaka, negde oko 30% gubitaka je u mreži vodovoda Pirot, što je, opet kažem, na nivou Srbije dobar rezultat, jer je prosek... Sad ja odmah zakerujem dalje, a kakav je evropski prosek kad su u pitanju gubici? I gde se mi krećemo u srpskim relacijama, a vi sad ovo što ćete raditi će smanjiti gubitke još drastičnije. Gde smo što se gubitaka tiče? Evo, pojasnit ću vam, znači, u Srbiji između 40 i 45% je neki prosek gubitaka vode, zato je rezultat od 30% ovako, prihvatljiv. Ajde odmah da pitam, s obzirom da je bilo takvih pitanja, tu i tamo negde dođe do kvara i onda voda jedan, dva dana teče onako, odlazi u nepovrat. Ko sanira te gubitke, recimo, koje imate kad dođe do nekog kvara? Konkretno juče, prekjuče, Tomice Popovića dva dana curilo, baš za vikend negde izbijala voda. Jeste u toku s tim? U principu to je gubitak koji trpi javno preuzeće vodovoda, upravo zato... To ide na vašu... Da. Jer zvali se juče, kažu, aha, ide, mi ćemo to da platimo. Ne, ko plaća? Ne, naravno, potrošač plaća samo ono što prođe kroz njihov vodomer. Ovo je u suštini šteta koju trpi vodovod, upravo zato i naša želja da saniramo te gubitke. Znači, ono što većina naših potrošača ne zna, to je da i nama voda nije besplatna, znači i državi Srbiji se plaća određena naknada, doduše ona se izražava sa nekim decimalama 0,3 dinara po... A šta li mesečno? Godišnje, znači, se očitava i mi imamo nešto što se zove merač protoka ili vodomer, uslovno rečeno. Kome to plaća? To nisam znao. Plaća se direkciji za vode i to nisu mali računi, to izađe pa negde skoro 2 miliona godišnje trošak koji vodovod ima i koji plaća državi Srbije. Znači, država Srbije je vlasnik svih resursa pa i vode, mi plaćamo naknadu državi Srbije. Znači, vi u onim kalkulacijama kad pravite leva, desna strana, uvek upišete 2 miliona za državu. Upravo tako, znači, državi Srbije za zahvaćenu vodu ide
taj trošak i upravo zato svaki kvar koji se dešava na ulici je šteta za vodovod, ne za domaćinstvo, ne za pojedince, jer oni to te troškove ne snose. Da se vratimo opet na gubitke, 30% sam otprilike rekao da je nešto što ima javno preduzeće vodovod i kanalizacija, to se smatra dobrim rezultatom u Srbiji, a što se tiče evropskog proseka, pa ne bih govorio o proseku, ali bih zato spomenuo da opet najrazvijenije države poput Austrije, Nemačke, Švajcarske imaju između 8 i 10%, znači ne postoji nigde nula, ne postoji čak ni 5%, između 8 i 10% je nešto što je idealno. Ne postoji savršeno idealno. Da. Da. Ali treba biti što bolje. Upravo tako, ali zato većina ostalih evropskih zemalja imaju negdje između 18 i 20% gubitaka, tako da zato kažem, kada kažemo 30%, nekom se to čini strašno, ali većina evropskih zemalja ima negdje između 18 i 20%, recimo da. Čak Italija, koja opet nije nerazvijena. Gospodine Nikoličku, odgovaralo to nekom ili ne, jer mi uvek imamo dušebrižnike, mi u Srbiji, pogotovo mi u Pirotu, predsjednik opštine Glavan Vasić veoma često to onako baš sa zadovoljstvom ističe da imamo javna preduzeća koje su u srpskom vrhu, da posluju odlično. Jedno od tih javnih preduzeća u svak slučaju ste vi, nalazite se u samom vrhu, ali to nije palo s neba, to je plod dobre organizacije, dobre politike rada, discipline u radu, postoji vizija, o tome smo na početku rekli, postoji ciljevi. Vi ste firma koja ne dobija iz budžeta sredstva, pa ću vas zamoliti, mi smo posljednji put razgovarali i ja ovde 24. decembra kada smo onako bacali pogled na 2012. godinu. Ja ću vas zamoliti da u 2-3 minuta napravite pogled na tu godinu kako bi postavili osnove za dalji razgovor. Pa najpre, znači da kažem, ja uvek polazim i od finansija, pozitivno se poslalo u 2012. što naravno nije nikakva novina. Možete cifre neke da iskoristite jer to nama novinarima dosta znači. Da, da, znači prihod 220 miliona, rashod 218.300, znači dobit negde oko 1.700.000 dinara, pozitivno se poslovalo i to je veoma važno, ja to s ponosom ističem i kao što ste vi rekli, na svu sreću javna preduzeća u Pirotu dobro rade, pozitivno posluju, obavljaju svoju osnovnu funkciju, nije takva situacija nažalost u Srbiji, većina javnih preduzeća su ili gubitaši ili na budžetu svojih opština i najčešće jedva da mogu da svoju funkciju osnovno obavljaju. 220 miliona, ajde kad razdelimo, koji su izvori sve? Sasvim kratko, nabacujete to. Negde oko 190 miliona je prihod od vode. To je ono što je osnova. Znači, u toj strukturi opet negde oko 110 miliona je prihod od stanovništva, negde oko 80 miliona je prihod od privrede. To je otprilike neka struktura ovih prihoda. Ostalo do 220 miliona mi imamo prihod od izvedenih radova, znači tu su... Za treća lica. Za treća lica. Govorim pre svega o izradi kanalizacije gde su meštani učestvovali sa određenim sumama, znači tih preostala 30 miliona čini pre svega ta suma, kao i usluge baždarnice, mi pružamo uslugu i Dimitrovgradu, tako da su to otprilike neka struktura naših prihoda. E sad, kad smo malo pregovorili o nekim evropskim prosecima, srpskim prosecima i tako dalje, morat ću i to da vas pitam, a sad to ne ide nama na ruku, a to je kakav je prosek naplate. Ako već govorimo da ste uspeli toliko i toliko da prihodujete, a znam sigurno kroz razgovore sa vama da vam dosta dugujemo. Tu ste udahnuli duboko. Da, znači uvek kada mi to postavite pitanje... Vi razmišljate na koji način da priđete tome. Da, odgovor može da bude dvojak. Zadovoljni smo sa procentom naplate od 90%, koliko smo imali u 2000. Koje su relacije srpske kada je to u pitanju, odmah da damo kako drugi gradovi, šta vam kažu kolege, jao, ne možemo da izvučemo, nemamo... Malo ko pređe 70% naplate, čak i to za njih jako dobro ako dođu do 70%. Zato kažem, za njih je naučna fantastika kada čuju da mi imamo 90% naplate. I to u Pirotu. Da, to u Pirotu i moram da kažem da smo mi možda čak malo i pokvarili tu naplatu, imali smo nekde oko 93%. Znači, kod nas je sad bitka bukvalno za svaki procenat, ali već smo rekli, ako niste na budžetu, ako nema prihoda s drugih strana, onda morate da imate naplatu da bi mogli da funkcioniš. Tako je. Zato kažem, u suštini čini mi se da bi trebali da budemo zadovoljni s ovim procentom, ali to opet znači svake godine
7, 8 ili 10% uvećanje duga koji je bio prethodne godine. Vi ste čovjek koji sve ima u glavi i drži te podatke 2012. godina, pa sad kroz neke parametre, metre, ne znam šta sve, šta ste uradili? 2012. akcenat pre svega, ja ću govoriti više u ciframa, kao ekonomista više volim cifre nego metre, inženjeri više vole metre. Sam izvolite. 15 miliona utrošeno za izradu kanalizacije u Poljskoj Ržani, to je nešto što nam je bilo prošle godine ovako najvažnija stvar. Ržanci koliko? U čitavoj toj cifri. Aha. A Ržanci su već ranije sklapali ugovore sa Unicredit bankom, tako da. Da, sada imamo samo sporadične uplate u čitavo ovo. Su oni tu čisti što se toga tiče, nema nekih dugovanja ili se još uvijek vuče tu i tamo po nešto? A evo, reći ću vam neke činjenice koje verovatno nisu dobre po vodovod, znači preračunska vrednost za Poljsku Ržanu za kanalizaciju u dužine nekde oko 14 km iznosi 86 miliona dinara. Od toga Poljska Ržana je negde oko 16 miliona. Sve ostalo. Kupila 7 miliona smo svojevremeno dobili od ministarstva NIP-a, da. I sve ostalo je morao da pokrije javno preduzeće vodovod. Ovu cifru sam morao da vam kažem samo da vidite da su ogromna sredstva kada je u pitanju kanalizacija i da su ogromne investicije koje javno preduzeće vodovod i kanalizacije mora da uradi. Da razigramo još neke cifre. 3 miliona i 800 utrošeno za rekonstrukciju vodovodne mreže. Moram da priznam, 2012. nismo radili neke veće ulice, veće dužine. Uglavnom se radi o saniranju nekih hitnih kvarova. Uložili smo u projektu dokumentaciju za sela, znači Izvor i Berilovac, pokrenuta projektna dokumentacija, znači za izradu kanalizacije. 1 miliona 300 potrošili za kupovinu pumpi rezervnih, pre svega za ona sela koje smo preuzeli, govorim za Izvor, za Vojnegovac, za Gnjilan, za Petrovac, znači ta sela nisu ni jedna imala rezervnu pumpu i u slučaju kvara istog trenutka bi ostali bez vode, što je najgore, verovatno bar 10-15 dana dok se ne otkloni kvar na tim pumpama. Sada smo taj problem rešili, Sukovo, znači tri pumpe smo za njih kupili, to je jedna od investicija bila ovako malo većih. 2 miliona smo uložili u kupovinu mašine za asfaltiranje, za koju se nadam da sa prvim lepim danima koje je sada u našem dvorištu da ćemo krenuti naše prekope da saniramo, znači nećemo čekati godinu dana ili dve da prođe da bi se neki kvar sanirao. Uložili smo opet negde oko 1,5 miliona dinara u kupovinu automobila, govorim pick-up vozila za potrebe naših majstora. I ono što je najveća stavka bila prošla, odnosno jedna od najvećih stavki, 10 miliona dinara je uloženo u otplatu postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda Krupac. To su, evo govorim, znači da ne zaboravimo, naravno, najveće ulaganje u sela, selo Izvor i spajanje sa crpnom stanicom Berilovac, 7,5 miliona dinara. Kada sve to skupimo, negde oko 50 miliona dinara bi trebalo da se dođe do cifre investicija za 2012. godinu. Naš plan je bio 46, znači eto, imamo neki prebač od nekih 50. I za sve to vreme išli ste u školu, da tako kažem, odnosno dolazili su ljudi da lagano idete u pripreme za KFE, ali tako? Pa, imali smo dvojake aktivnosti. Išli smo mi u školu, a oni manji vodovodi su dolazili kod nas da vide šta to mi radimo. Ja možda ne znam, možda nije korektno. Ja sam figurativno rekao, ali treba, mi smo govorili o tome, ali treba reći to. Jer kada se rade tako veliki projekti i kada Evropa ulazi u to, oni ne prepuštaju ništa slučaju. Od tačke i zareza pa do svega detaljnog. Ja bih voleo da to objasnite narodu. A pored ovog tehničkog dela gde se radi projektne dokumentacije, gde ćemo na kraju, nadam se krajem ove godine, krenuti s konkretnim radovima, imali smo čitav niz aktivnosti gde se odvija obuka zaposlenih u vodovodima. Sada ne govorim samo o Pirotu, znači ja moram da podsjetim da su tu još i Leskovac, Jagodina, da, Aleksinac, Trstenik, Vranje. Znači to su sve gradovi koji zajedno s Pirotom učestvuju u ovom programu, a cilj čitavog ovog programa je ne samo da se kaže evo vam novac pa radite šta znate, nego jednostavno da se napravi jedna obuka, da se promeni malo i svest zaposlenih. Bravo, i nivo znanja je povećan u svemu tome. Skoro svi segmenti u vodovodu vaši ljudi su išli. Koje su sve struke, koje sve pokrađaju? Pretpostavljam u svim delovima poneko. Upravo tako, znači inženjeri građevinske struke, naravno, najviše. Grdni seminari su bili, jel tako? Da, upravo tako. Svaki i vikend. To još uvek traje, do duše sad sa nekim većim vremenskim razmacima. Znači, naravno, i ljudi iz financije, iz merno-naplatne službe posebno,
i naravno i ono nešto što se zove i kontakt s medijima, s javnošću, čak i tu postoji jedna omaka. Ne daju oni pare tek tako, mora da spreme ljude pa tek onda. Dobro, ajmo sasvim kratko mi onako razdvojite. Vi imate dve celine, kanalizacija i vodovod. Ne bih rekao je to lična karta, ali koliko ljudi upošljavate, tehnička opremljenost, pa da bude to na nivou prošle godine, odnosno evo ga, ušli smo četvrti mjesec ove godine. Mi imamo dve celine, da, vodovod i kanalizacija, ali ja ne bih posebno o njima govorio, znači to je nekakva interna podela, gde jednostavno pokušavamo da budemo fleksibilna firma, znači radnici iz jednog sektora bukvalno dnevno ili u toku dana moraju da pređu da rade poslove tamo gde ih ima. Znači, dešava se ako nema dovoljno posla na vodovodu, svi radnici su na kanalizaciji ili obrnuto, ali... Eto, jedan deo taktike koji je uspela. Upravo tako. Da. Znači, vodovod ima... A ne ovi sede danas kanalizacija, nemamo ništa, odmaramo, a ovi idu i crče po ceo dan. A to bi bilo jako loša organizacija, da, znači da. Mi smo sve ukupno određeno i neodređeno, kako god da gledamo, 103 radnika u vodovodu, što opet je otprilike nekakav prosek za srednje razvijene evropske zemlje jako dobar, ako uzmemo u obzir da imamo skoro 16.000 vodomera ili 16.000 priključaka, znači mi spadamo po tom nekom kriterijumu u srednje razvijene. Broj nekih stručnih ljudi, inženjera, ekonomista, pravnika i tako dalje, to što je potrebno, to što je stup kuće? A negde 15-ak visoko obrazovanih ljudi postoji, od toga 4 inženjera. Pretpostavljam da KFE tražio i to da vas pogleda na rengenu kako izgledate, ili tako? Traži KFE, a na kraju krajeva i domaće zakonodavstvo traži. Ono što mnogi nisu znali, čini mi se od prošle, preprošle godine postoji nešto što se zove licenca za obavljanje delatnosti i oni upravo traže da imate određeni broj stručnih kadrova i određenu tehniku da bi se bavili tim poslom. Koliko znam, te dozvole važe 2 godine, na svake 2 godine se obnavljaju i mi upravo sada popunjavamo formulare kako bi predložili tu svoju licenciju. Još jedno opšte mesto, to je kakve su tehničke mogućnosti, trenutno vozni park. Ima li nešto što bi direktor Zoran Nikolić želeo da vodovod ima, još uvek nemate? Tu mislim na mehanizaciju. Znači, što se tiče mehanizacije... Jer vi dosta toga sami radite, ponekad učestvujete i u nekim drugim aktivnostima, kad padne sneg ima vas i tamo, i da ne nabrajam sve gde vas ima. Da, znači, opet bih istakao u našoj organizaciji jednu fleksibilnost i elastičnost. Znači, mi nismo građevinska firma, nemamo poseban sektor građevinski koji će biti firma u firmi. Znači, prema potrebi, zato sam rekao, ukupno imamo 103 radnika, ali tu su i radnici na određeno i na neodređeno. Zimi kada nema dovoljno posla, oni koji su na neodređeno ne budu par mjeseci u vodovodu i mi imamo mnogo manje troškove. Kada je sezona, onda primamo dodatne radnike na određeno vreme, konkurišemo kod nacionalne službe za javne radove gde obično 10 radnika dođe i mi smo preko leta prava građevinska firma sa 20 radnika. Zato sam ovo posebno ističem, dovoljno smo fleksibilni da možemo da budemo i jedno i drugo. U našem voznom parku, znači pored 4 nove dačije karavan koje smo kupili za majstore da bi mogli brže i kvalitetnije da intervenišemo. Znači, to su sve nova vozila, evo to je nešto što je novo u vodovodu. Sva vozila su stara godinu ili dve najviše. Osposobili smo, znači, tu službu za hitne intervencije. Nalazi se, znači, pored toga i 3 rovokopača, bager, 4 kamiona i to je otprilike neka mehanizacija koja je dovoljna za ove aktivnosti koje ima vodovod. Kada su aktivnosti u pitanju, znači mi stalno pominjemo radove na kanalizaciji ili neke veće radove kada se vrši rekonstrukcija ulice. Ja bih samo još jednom da istaknem da mi godišnje odvojimo negde oko 12,5 miliona samo na otklanjanju kvarova i da jedna ekipa bukvalno mora stalno da bude spremna 24 časa, 365 dana u godini, znači dežurna ekipa, a zato vam je potreban opet rovokopač, majstor, bar 2 radnika i još nekoliko radnika koji su u pripravnosti i koji su spremni da se odazovu uvek na poziv, da li je bilo, da li je to dan ili noć. Opet još 8 miliona dinara se odvaja za održavanje kanalizacionog sistema. Znači, to su sve stvari koje se podrazumevaju. To su redovne aktivnosti vodovoda, ali mi najčešće govorimo o onome što su neke krupnije investicije. Što se tiče broja radnika, jeste tu u nekom optimalnom broju? Jedno vreme su išle priče da se u javnim preduzećima politički zapošljava i tako dalje. U odnosu na javno preduzeće vaše veličine, što se broja radnika tiče, gde ste?
Pa meni je deveta godina u vodovodu i mi imamo uvek 103 radnika. Znači nismo ni za jednog radnika povećali ovaj broj. Bilo je naravno odlaska u penziju, ali samo po tim uslovima mogu i neko da dođe. Znači nismo promenili apsolutno ovaj broj radnika. Što se tiče ostalih javnih preuzeća, opet kažem, mislim da niti su oni parametar nama, niti mi njima. Uglavnom su u svim javnim preuzećima našeg tipa 3 do 4 puta više radnika. Evo, to sam čuo sam to, pa zbog toga... Pomenut ću Leskovački vodovod koji ima preko 400 radnika, koji god hoćete vodovod, niški, beogradski, kako god hoćete to da gledate, uglavnom ima 2 do 3 puta više radnika nego što je potrebno. Ko pažljivo sluša, bit će mu jasno zbog čega uspešno radite. Call center ste takođe napravili, još uvijek je ovo, taj neki uvod, prelazimo posle ove kratke pauze na ovu godinu. Call center takođe funkcioniše, to je dežurno uvo vaše, da tako kažem. Baš tako, napravili smo ovaj call center, to je jedna od stvari koje se uče na ovim seminarima KFE-a, o čemu smo već govorili. Mm-hmm. Znači, to je njihova ideja, mi smo je prihvatili, ostali izgleda da još nisu ili nisu uspjeli da se organizuju, ali znači imamo call center koji ima dvojaku ulogu, znači s jedne strane oni moraju da komuniciraju s našim potrošačima, da primaju sve informacije, da daju naravno povratne informacije, gde je kvar, koliko će trajati i na kraju krajeva mogu da pozovu i da pitaju koliko je iznos njihovog duga za vodu, čak i tu informaciju mogu da dobiju. To je jedan posao ovaj, dispečera koji tamo rade, a s druge strane oni moraju da prate i dežurne majstore gde se nalaze. Znači od pre par meseci svako vozilo u vodovodu ima GPS uređaj ugrađen, tako da može i dispečer i svi koji su rukovodioci u svom sektoru mogu da prate gde im se nalaze majstori, koliko brzo intervenišu, i svakog meseca se pravi jedna analiza da li se sve to slaže s radnim nalazima. Nadam se da je ovo jedan od načina da se poveća radna disciplina i da se pre svega ubrza intervencija kada dođe do para. Sad ste deo i geografskog informacionog sistema, tako da i tu imate sliku svih onih detalja koji su jako bitni za vaše poslovanje. Tako? Geografski informacioni sistem je nešto što se radi i gde nas tek čeka posao, govorim za sve nas u opštini Pirot, a mi ćemo verovatno preko ovog programa KFE-a dobiti besplatno ovaj softver i obuku, a svu tu priču moramo na kraju da uklopimo zajedno s opštinskim ovaj, geografskim informacionim sistemom, tako da on bude dostupan svima. Ukoliko to bude separatno, on onda nema neku ovaj, svrhu, ne radimo mi to samo zbog sebe, premda i nama to posebno važno, ali bilo bi dobro da tu priču zaokružimo na nivou opštine. Pressing. Pressing. 22,5 minuta je do 10 časova, nastavljamo dalje. Naš gost u emisiji Pressing danas je gospodin Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Ja ću samo da podsjetim gospodin Nikoliću, ja pouzdano znam da povremeno pratite i naš program i naš portal. Mi smo do sada imali, bio je Dragan Kostić, direktor Slobodne zone, bila je Miša Flegar, direktorka industrije odeće, ne, Aha Mura 1. maj. Zvali smo Vladicu Dimitrova, predsednika opštine Dimitrova, da sa njima imamo dobru saradnju. Bio je ovde predsednik opštine Vlajan Vasić, imali smo još jedan razgovor, u ovom trenutku me blokiralo, ne mogu setiti ko beše, i evo vi, dakle, sve relevantne ljude, krenuli smo sad, sutra će doći Radovan Nikolić, da, bili su Nada Aužner i Boban Tolić, sve ono što je značajno, što je deo života ovog grada, želimo da kažemo našim slušalcima i to je neki način našeg razmišljanja života i postojanja i možda zbog toga imamo i veliki broj poseta na našem portalu mesečno, ako vam kažem, preko 100.000, ovakve direktne prenose gleda više od 1.000 ljudi i tako dalje. Samo su juče bilo 900 i nešto poseta za naš izveštaj sa utakmice u Ćupriji, recimo, jedan detalj. Dakle, posećenost je velika i Piroćanci žele da znaju ono šta se događa ovde. U tom kontekstu, u toj priči i vaše današnje gostovanje. Ono što ste mi iz prvog dela ostali dužni, a to je da malo kažemo kroz konkretnu realizaciju sela, grad, kanalizacija, voda. Vi ne volite metre, volite više kao ekonomista dinare, ali da napravimo to. To ostavlja utisak, to pokazuje menjanje tih azbestnih cevi. Sećam se
ona priča je počela saradnja sa Elima kad je Vojne Govac zvao, pa ste vi od tada uradili dosta toga. Samo nekoliko elemenata mi recite. Evo, ja ću nekoliko važnijih stvari samo da pomenem, a među najvažnijima je svakako izgradnja kanalizacije u selima. Za zadnje 3 godine 25 km kanalizacije je urađeno. Već smo zaboravili da smo imali Gradašnicu kao mesto koje nije imalo kanalizaciju, sada ima. Već smo zaboravili da Krupac nije imao kanalizaciju, sada ima 11 km izgrađene mreže na veoma teškom terenu i ulazimo u nekakvu završnu fazu, nadam se, kada je kanalizacija u Poljskoj Ržani u pitanju, ali sve u svemu do sada negde preko 25 km kanalizacije je urađeno u selima. Evo šta me interesuje, recimo na osnovu ovoga, ja znam da veoma često primate delegacije mesnih zajednica, je li ima interesovanje u tom kontekstu da i drugi žele? Mnogo se priča o tome da popravljamo kvalitet života u selima, ali i sami meštani sela treba da urade nešto za sebe i na sebi kako bi im neko drugi pomogao. Pa tu priču ja stalno ponavljam, znači ako neko želi da popravi svoj položaj i da ima bolji kvalitet života, mora da bude aktivan. U ovom slučaju govorimo o selima, govorimo o mesnim zajednicama i očigledno je da one mesne zajednice koje su bile aktivnije uspele su da reše neke svoje probleme. Svejedno, da li je to vodosnabdevanje, rasveta, asfalt, kanalizacija. I evo, kao što vidite, ova velika sela poput Poljske Ržane, Krupca, Gradašnice imaju kanalizaciju. Kanalizaciju ima i selo Gnjilan i selo Marije Čiflik. Grad naravno ima kanalizaciju i potpuno je pokriven i kanalizacijom i vodom, tako da možemo sigurno da se svrstamo u one opštine koje imaju, čini mi se, prilično dobru infrastrukturu, pogotovo kada je u pitanju vodovod i kanalizacije. Bez obzira što mi pod našom kontrolom držimo svega 16 sela od 70 koliko ih ima u Pirotskoj opštini, u ovih 16 sela i u gradu živi 90% stanovništva ukupno je na teritoriji opštine. Poražavajuće možda što postoje sela gde ima svega par žitelja, tamo već više nije opravdano bilo šta ulagati, ali ćemo se truditi. Evo, vaše pitanje je šta dalje. Mi već sada radimo, znači u ovoj godini, projektnu dokumentaciju u ovom trenutku. Ajde da vas zaustavim, ajde da od ovog trenutka krenemo, samo nismo pomenuli drugu visinsku zonu, to je bila, da tako kažemo, od životnog značaja, jedna aktivnost koja je omogućila ljudima da dospe voda gore. E sad zvanično krećemo u 2013. godinu, kao i svake godine, vi ste podneli finansijski program, plan odbornicima, tamo ste bili na rengenu, prošli ste na način na koji ste prošli, uz napomenu da iz budžeta ništa ne dobijate, a ipak vas zovu tamo da se očitate, da tako kažem. Pa svejedno, nama je osnivač lokalna samouprava, svi mi moramo da imamo neku kontrolu. Tu je, i poštovanje toga. Da, naravno, znači 56 odbornika imaju uvid u naše poslovanje, postoji upravni i nadzorni odbor, postoji opštinsko veće i postoji nekoliko ministarstva koje mi moramo svima da šaljemo izveštaje o našem radu, o svim aktivnostima koje imamo. Znači, jedna kontrola rada javnih preduzeća postoji, a u Pirotu mislim da je ona i suštinska i kvalitetna, to smo već zaključili, da su javna preduzeća, čini mi se, relativno dobra. 2013. godina, znači, po meni na neki način prelomna. Već smo govorili o mnogo toga što smo uradili, 25 km kanalizacije, 10 km vodovodne mreže smo zamenili sopstvenim sredstvima, pre svega azbesta, i došli, nadam se, u 2013. godinu kada će krenuti oni krupni projekti. Ali pre krupnih, znači, hoćemo da završimo kanalizaciju u Poljskoj Ržani. Za tu smo obezbedili negde oko 8 miliona dinara, nadamo se da će otprilike to biti dovoljno da se privede kraju ova priča oko Poljske Ržane i kanalizacije, i još nekoliko manjih stvari u ulici Milovana Glišića i omladinskih brigada koje imaju povremeno problema kada padnu veće kiši, kada je više padavina, hoćemo i to da rešimo. Znači, to je ono što je, što se tiče kanalizacije, plan za ovu godinu. Ovu godinu ćemo posebno iskoristiti za izradu projektne dokumentacije, znači izvor Berilovac, Mali Veliki Jovanova, Strunjana i revizija projekta za Veliko selo. Kao što vidite, naš plan je da otprilike kružni tok pokrijemo kanalizacijom. Koliko će to brzo ići, u ovom trenutku ja ne mogu da znam, ali znači želimo da uradimo projektnu dokumentaciju. Iznad svega, hoćemo da rešimo jedno strateško pitanje, gde ćemo s vodom iz ovih sela. Znači, Krupac smo rešili na taj način što smo uradili mini postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, ali tu su i ostala sela, celo izvor je veliko,
i moramo da znamo, zato smo angažovali građevinski fakultet iz Niša, moramo da znamo hoćemo li vršiti rekonstrukciju gradske kanalizacione mreže pa da sve to ide u gradsku mrežu ili ćemo grupisati po dva sela pa opet praviti neka mini postrojenja. Elaborat, pre svega finansijski, ekonomski pa i tehnološki, mora da nam da na to odgovor, znači ovo je ozbiljan posao i zato smo angažovali jednu stručnu instituciju kao što je fakultet. Sela dolaze kod vas, vi pravite neke prioritete, pomenuli ste neke sela. Da pogledamo u onaj prostor koji dolazi, vremenski prostor, ko može da očekuje? Ja sećam, ja to uvek govorim, pokojni Stojan Mitić bio direktor i veoma često kada sam radio razgovore sa njim, vodovod je u to vreme javno preduzeće nudilo selima. Oni su govorili, a ne može, skupa voda, nećemo mi to da plaćamo, mi imamo mi svoju i tako dalje. Ali se vreme promenilo, ljudi su razumeli da ukoliko ne sarađuje sa vama, da to neće biti to. Pa vremena su se... Sad je napad na vas kad mi pitujem to, je li tako? Sada imamo ovaj drugi problem da bi maltene svi želeli odjednom da budu u sistemu vodovoda. Šta se to promenilo? Da li je promena svesti, promena situacije ili se možda i vodovod malo promenio prema liniji odnosa prema, rada, da? Prema selima? Znači, verovatno sve pomalo, ali u svakom slučaju imamo problem da bi svi želeli sada da budu u sistemu vodovoda. To nije realno, pre svega zbog finansijskih sredstava. Znači, čak i ova sela koje smo preuzeli, a podsjetit ću vas, tu je Izvor, Petrovac, Sukovo, Barje Čiflik, Vojnjegovac. I ta sela koje smo preuzeli nismo mogli da saniramo mrežu u jednoj godini, znači potrebno je nekoliko godina da bi se tamo doveo sistem u onakav red kakav mi želimo. Podsjetiću vas samo da Vojnegovac prošle godine smo morali mimo svakog plana da radimo rezervoar vode jer je stari propao. Ove godine moramo da radimo kaptažu. Petrovac i Bare Čiflik očekuje ove godine zamena. To je takozvano održavanje, da. Upravo tako, znači u svakom selu morate po nekoliko miliona odmah da uložite i opet taj plan morate da proširite za narednih nekoliko godina. Upravo to je ograničavajući faktor da možemo možda previše brzo ili sve odjednom da prihvatimo, ali svakako dugoročno gledano politika vodovoda je da sva sela, kad kažem sva, govorim pre svega o onim selima koji su još uvek živa, gde postoji škola, gde postoji poljoprivredna proizvodnja, gde na kraju krajeva postoji određen broj domaćinstava koji tamo živi, hoćemo takva sela da preuzmemo. Najbliže sljedeće selo, a to zavisi naravno od njihove volje, selo Blato s kojim već dugo godina sarađujemo, da nam se kvalitetno. I to bi vratno možda bila priča za ovu godinu kvalitetna. Naravno, želi selo Nišor, želi čitav niz sela, žele da budu u našem sistemu, ali vidjet ćemo kako će se sve to odvijati ove godine. Mala digresija o teme, ali je u temi. Kako ide naplata onda sa njima? Čuo sam da se teško plaća sakupljenje smeća u nekim selima, s obzirom da su posejani kontejneri, pa sad valjda nenaviknuti meštani nekih sela neće plaćaju smeće sakupljenja. Kakva situacija kod vas kad je naplata u pitanju? Ne bih rekao da tu imamo neki poseban problem. Znači, i ova, ljudi su razumeli, je li tako? Apsolutno, kada govorimo o procentu naplata od 90%, tu ulazi sva ova sela o kojima govorim. Da je kod njih situacija jako loša, verovatno bi nam to pokvarilo procente. Da. Znači, mogu da otprilike kažem kao što je u gradu, a naša želja je da i sela imaju iste uslove, ali iste i obaveze kao što je to u gradu. Znači, nećemo sada praviti nikakvu razliku niti u ceni koju plaćaju, niti na kraju krajeva u privilegijama koje mogu da imaju. Da. Da vas pitam, čuvam KFE, tu ćemo u detalje da ulazimo, vi ste dobili kafu, evo Biljan Stanković sad će i meni doneti da kafenišemo vi ja. Dakle, ostavljam KFE, s obzirom da je to krupan zalogaj, da tako za... Malo pre sam razgovarao sa Branislavom Kostićem i on je, tražio sam da to bude šlagvord za razgovor sa vama kada je u pitanju prečistač ili prečišćivač otpadnih voda, to tamo što treba se raditi u Tigar Tersu. Vlan Vasić se žalio da sporo idu neki papiri, ali evo da čujete šta je Bane rekao, pa onda nastavljamo vi i ja razgovor. U okviru izgradnje industrijskog parka Slobodna zona intermodalnog terminala predvideli sada i lokaciju tog prečistača otpadnih voda koji će biti nizvodno od Pirota i da polako ulazimo u izradu prethodnih studija opravdanosti, a nakon toga ući ćemo u izradu projektne dokumentacije. Ipak je to jedan kapitalan veliki projekat, treba negde do desetak miliona evra za izgradnju tog objekta i zaista treba dosta vremena, mada mislim da ćemo biti dovoljno uporni da ćemo uspeti i to da uradimo kao što smo uradili regionalno sanitarno deponiju.
Evo, to je rekao Branislav Kostić malo pre, šta ćete vi dodati tome? Pa, evo, Bane otprilike rekao ono što odražava suštinu u stvari. Znači, mi smo imali već spremnu parcelu na mestu gde će biti intermodalni terminal. Parcele smo otkupili, imali sve moguće papire i dozvole, ali procena je da u ovom slučaju to zemljište može da se iskoristi za neke druge namene, možda kvalitetnije, korisnije u ovom trenutku, i upravo zato će praktično to buduće postrojenje biti jedno 3 km dalje ili nizvodno pored reke Nišave. To poskupljuje čitav ovaj projekat. Problem je što i parcela nema pravilan oblik, nije, znači, to idealno rešenje koje smo našli, ali svejedno. Znači, kada su pre par meseci ovde boravili predstavnici KFE i kada smo razgovarali uopšte o finansiranju za izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda na nivou grada, jedan od problema je bilo nemate mesto ili parcelu gde će biti to postrojenje. Druga njihova primjedba je bila ulivanje u nekim delovima grada previše podzemnih voda. Time se voda previše razblaži, opterećuje kapacitet tog budućeg postrojenja, pa onda morate da pravite postrojenje većih dimenzija, što opet poskupljuje. To su bile dve osnovne primjedbe kada je u pitanju veliko postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. U međuvremenu uspeli smo da otklonimo i jednu i drugu stvar. Građevinski fakultet je uradio elaborat, našao slabo mesto u našem sistemu i napravio čitav niz mera koje bi trebali da preuzmemo da to eliminišemo. Znači, dok bi se gradilo eventualno to postrojenje, bi našu mrežu, ovaj, uslovno rečeno, uspjeli da saniramo i da eliminišemo podzemne vode. A s druge strane, našli smo parcelu i praktično rešili oba problema koje smo imali. Prilike, gde bi trebalo da bude locirano to? Pa evo, ja ću bukvalno reći, 3 km dalje od mesta gde je sada predviđen intermodalni terminal, znači nizvodno. Da. Naravno, uvek je poželjno to bude sa ove strane Nišave. Da, upravo tako. Strane. Hteli smo da izbegnemo prelazak preko reke, jer je to jako, jako komplikovan zahvat gde bi trebalo kanalizacija da prelazi reka. Samo značaju tog postrojenja nekoliko rečenica mi resti. Kako bi to funkcionisalo? Kritičari uvek mogu da kažu zašto to pravite kad to nije interes Pirota, ta voda ne zagađuje Pirot, nego Belu Palanku i Niš. Mi opet možemo da navijamo više da Dimitrov ima kvalitetno prečišćavanje otpadnih voda, da to ne bi došlo ovde. Upravo zbog ovakvih dilema lokalnih, da li treba ili ne treba, svaka država donosi propise gde obavezuje sve da moraju da prečišćavaju otpadne vode. U protivnom, svako bi to tumačio onako kako želi, nikad u Srbiji ne bi imali ekologiju, ne bi imali zaštitu životne sredine. Znači, šta očekujemo da će se dešavati? Verovatno, evo, stalno se govori Evropska unija, pitanje je trenutka, da li će to biti za godinu, za dve, za deset, svejedno, u jednom trenutku ćemo morati da poštujemo neka pravila koja i tamo postoje. A to opet znači da za svu otpadnu vodu koja se uliva u recipijentu u neku reku morate da plaćate veliku naknadu. Ta naknada je nekad toliko velika da morate da se pitate da li je bolje da napravimo postrojenje ili da godinama plaćamo. U ovom trenutku se stvara mogućnost da dobijemo 95% donacije od Nemačke razvojne banke KfW. Bi to ušlo isto u KfW? Ne treba mešati ova dva programa vodosnog bivanja. Zato sam vas namjerno pitao, da. Znači, ovo je posebno priča i sasvim druga priča. Znači, govorimo sad o postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda na nivou grada. I govorimo o eventualno nekih 95% donacije, što bi bilo stvarno fantastično. Ono što donacije? Je veoma, da, upravo tako govorim, znači ako govorimo od 8 ili 10 miliona evra vrednosti takvog postrojenja, 95% bi bilo donacije. Odakle? Takva Nemačka razvojna banka KfW. Bravo. Svega nekoliko gradova će imati... Dobili kod njih dobru poziciju i eto, na takav način očigledno oni uzvraćaju, to je dobro. Jesmo dobili dobru poziciju, ja sam rekao šta su bili naše nedostaci i mane i šta nam je bio minus, inače bi vratno već imali jednu takvu odluku. Ja u ovom trenutku ne znam da li će takva odluka biti donešena ili ne, mi se svakako borimo da budemo u grupi onih gradova ili opština ili kako god bilo koji će dobiti ta sredstva. Šta je problem kada su u pitanju ovakve sredstva ili donacije? Najčešće u tom prvom krugu svi koji uđu dobiju ovakva povoljna sredstva, 95% donacije. U nekom drugom krugu za par godina vjerojatno će biti donacija 50%, a na kraju ćete po sili zakona morati sami da pravite takvo postrojenje. Upravo zato je to razlog što pokušavamo svim silama da budemo među prvim. Ima li vremenska odrednica otprilike za sve to? Recimo, kada bi mogli da to polako konkretizujemo?
Ja se nadam možda za najdalje mjesec dana da znamo rezultate svega toga. A i već smo imali neke vremenske odrednice kada su u pitanju elaborati i sve ovo o čemu sam već govorio. Znači mi smo to već otprilike pre mjesec dana sve dostavili odgovarajućem ministarstvu, opet ono dostavilo stručnjacima iz KFE i verovatno će imati još jednu posjetu njihovu, naravno se možda u 10-15 dana na redu. Nekoliko pitanja slušalaca ću da vam postavim. Ja sam izbjegavao da o tome vas ja pitam. Ponor. Kako ćemo da rešimo ponor? To je bilo pitanje. Selo Ponor posle ovih padavina rešio problem, znači ima vode dovoljno. Da? Naravno, nije ali to dugoročno. Da. Ono što smo imali, evo već dve godine imamo dosta problema, znači svakodnevno dve cisterne su išle za ponor, i sve je to strahovit trošak za javno preduzeće vodovod i kanalizacije. U razgovoru s mjesnom zajednicom pokušali smo da to nekako rešavamo, ali to je pre svega znači da tamo uvedemo red u racionalizaciji potrošnje vode. Ta voda je za njih bila besplatna, onda smo opet imali jednu grupu žitelja koji su vodu koju mi teramo iz Pirota koristili za navodnjavanje ili za neracionalnu potrošnju, i dogovorili smo se da na neki način najprije napravimo ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji, ne preuzimanje, nego samo oko naplate. Znači da postavimo vodomere, da se tamo vrši naplata i svejedno je da li će to biti voda koja dolazi sa uslovno rečeno njihovog izvorišta ili koju ćemo mi voziti odavde, da će ta cena vode naterati na neki način tamo ljude da razmišljaju kako troše vodu. U dogovoru s mjestnom zajednicom napravljena je blok tarifa, prvi put u Pirotskoj opštini, gde je cena za potrošnju preko 10 kubika što prevalazi svaku potrebu za neku normalnu, ako je u pitanju sanitarna voda ili voda za piće, gde će biti 2-3 puta veća cena za takvu potrošnju. To su neke blage mere koje smo preuzeli, a dugoročno rješenje je svakako povezivanje na cevovod od Sugodola do Ponora. Preko 20 miliona dinara bi trebalo da košta jedna takva investicija uz možda jednu ili dva prepumpavanja. Znači, dosta velika investicija. Treba neko plati. Upravo tako. Mi smo pokušali prošle godine da konkurišemo kod Direkcije za vode. Nažalost, vratili su nam te projekte jer prošle godine jednostavno nije bilo para za bilo šta. Gospodine Nikoliću, veliki broj ljudi veoma često postavlja ta pitanja, već danas ponovo zvali, da će voda jednog dana biti resurs rava nafti. Postoje neka istorijska istraživanja, odnosno dubinski po istoriji, da Pirot naravno leži na vodi, a apropo svega toga veliki broj ljudi je slao pitanja, ja ću ih pokušati da sublimiram. Jedno je, odlazi nam voda iz Avojskog jezera, drugo, šta je sa onim vrelom koji Nemci rade gore na vrelu, koliko može takva voda da se koristi. Treće, naravno, istorijska Dag Banjica. Četvrto je fabrika vode. Dakle, imamo mnogo vode i mnogo vode nam odlazi u nedogled. Eto, to je bila suština desetak ljudi koji su na različite načine gledali na ovo. Najpre, da kažem, pravo ste, ne samo vi, nego to znaju i multinacionalne kompanije i vlade mnogih velikih država. Pogledajte Srbiju. Knjaz Miloš je u vlasništvu nekog fonda, Salford ili već ne znam kako se zove, znači to više nije srpsko. Rosa i Vlasinsko jezero uzela Coca-Cola. Mnoga izvorišta velika tamo gde su veće količine vode već su u vlasništvu multinacionalnih kompanija. Znači svi oni se spremaju za taj trenutak kada će verovatno voda biti skuplja nego što je to nafta ili bilo što drugo. Šta mi ovde radimo da se spremimo za takav jedan trenutak? Pa, pazite, mi smo javno preduzeće koje pre svega brine o vodosnabdevanju naših građana. Spomenuli ste jezero i verovatno ćemo kasnije pričati o programu KFE-a. Da, samo što nismo krenuli. Moramo, znači, moram da pomenem, na Berilovcu se spremamo da pravimo jednu malu fabriku vode, čime se stvaraju preduslovi da možemo da koristimo vodu s jezera. Bravo. Da li će to biti... To je vest, to je nešto novo. Pa to je nešto što možda ne pričamo ovako suviše glasno. Hvala vam što ste rekli, da. Znači, osnovno je zašto ćemo raditi na Berilovcu i da eliminišemo mutnoću Skrupca, ali time stvaramo preduslov da može da se koristi voda s jezera. Da li će to biti cevovod od jezera direktno ili možda kroz neke razgovore s EPS-om? A koliko, izvinite, koliko je tu pretnja, to su bogatstvo, Stara planina, park prirode, to je državno i tako dalje. Mi imamo pravo da koristimo to na takav način. Koliko ja znam u svim dokumentima... Neki zakoni, uredbe zaustavljaju ka tome ili ne? Ne.
Znači, dobro, to je važno da ne dođu pametnjakovići pa kažu a ne možete vi to i među ostalog čak i Niš treba ovaj, tekako bi u jednom trenutku zainteresovan za ovu vodu, da. Iz nekog razloga su odustali, ali mi dobro. Nismo. Znači, pitanje je da li će to ići direktno iz jezera, možda iz Otvaracnice, što je mnogo bliža varijanta, kažem, to je sada nešto što u narednih nekoliko godina treba da razmotrimo, da vidimo šta je tu izvodljivo i na taj način bi se praktično skoro neograničene količine vode stavile na raspolaganje. Taj kvalitet vode je? Kvalitet vode na jezeru je izuzetno dobar, znači voda prvog kvaliteta i tu opet moram dodam par stvari. Kada su u pitanju jezera, postoji jedna strategija ili je bar postojala na nivou direkcije za vode, da su jezera nešto što je najsigurnije za vodosnabdevanje. Imali smo prilike da vidimo ovih leta da reke jednostavno presuše, da gradovi koji su oslonjeni na reke nemaju odakle da piju vodu, jezera su mnogo sigurnija. Ali s druge strane, voda iz tih jezera, ne govorim za ovo naše Zavojsko, tokom leta nije kvalitetna. Veliki problem imaju u Aleksincu, zato što se leti pojave alge zbog visoke temperature, one menjaju i boju vode i ukus vode i skoro nikakva prerada i fabrika vode ne može to da eliminiše. Da, ovo je naše Planinsko jezero. Da, upravo zato sam odvojio, zato sam odvojio Zavojsko jezero, da. Gde je voda mnogo hladnija, gde nema alga i gde znači algi, znači takav problem ovde neće postojati i to je jedno veliko bogatstvo za koje je to perspektiva Pirota. Ja ne mogu da imam previše velike ambicije da kažem... U kojim je relacijama ovo, otvorili ste priču, to je u relacijama ideje ili već prvih nekih pisanih papira kada je u pitanju o Berilovac i fabrika vode? Pa, ili to čuvate? Do sad ideja postoji malo duže vremena, ali nije bilo preduslova. Onog trenutka kada budemo uradili to što hoćemo da uradimo na Berilovcu, imat ćemo preduslove. Onda više nije ideja, nego ste napravili prvi korak. Da. A taj prvi korak ćemo, nadam se, napraviti u 2014. godini kada završimo jedno takvo postrojenje. Šta znate o ovome Vrelu na Vrelu? Kažu, Nemci ulaze unutra da je to bogato vodom, da je prosto nepresušno, da ima mnogo vode. Jeste se malo interesovali tu za... To je ono Vrelo na Vrelu, ajde, znate gde. Vrelo na Vrelu, znam da. Gde je, izgleda sve to lepo, čini mi se da je u jednom trenutku možda tigar na neki način bio zainteresovan, uzima uzorke vode, pa se obezhrabrili, jer voda nije bila bakteriološki ispravna. Doduše, ne treba očekivati u prirodi da voda bude savršena, retka su izvorišta, jedno od retkih je Kavak, gde voda izlazi potpuno savršena i bakteriološki ispravna. Ali vam ovo opet govorim, znači to što sve u prvom trenutku izgleda lepo, ne mora da znači da je savršeno. Naravno, postoji tehnologija, UV zracima, sve to može da se eliminiše, ali preduslov je da sa svakog izvorišta niko bar godinu... Niko nije o tome ništa do sada? Niko nije kontaktirao, znači to, ono što smo mi uspeli da zaštitimo kao naše područje, znači država Srbije propisala neke mere, ne možete da držite neko izvorište neograničeno dugo, ne možete da to bude samo vaše, postoji procedura dobijanja dozvola za eksploataciju vode i mi držimo pod kontrolom Sarlah, i Dag Banjicu, Ćeltaš, Bezdan, znači to su reoni gde smo mi na neki način stavili šapu, uslovno rečeno, za eksploataciju vode. Čitavo područje ne možemo da držimo, ali to iziskuje i mnogo para i morate stalno da obnavljate elaborati i na kraju krajeva u jednom trenutku morate da krenete s eksploatacijom vode. Ima Piroćanaca koji su vas hvalili da ste koliko toliko priveli nameni ono tamo na Dag Banjici, da ste napravili onu nastrašnicu, bazen i tako dalje. E sad tamo vandali, mada to više nije to, tamo kidaju, kradu, sve ono u šahtama, uzimaju ventile, dolaze ljudi koji čak su i tu dolazili, koji prosto traže da se to na neki način stavi u nekakve okvire. Kakav je vaš odnos prema svemu tome? Znam da ste pravili računice i ispalo da to još uvek ne može da se isplati, da tamo se flašira ta voda, da se to koristi kao neka lekovita voda i tako dalje. Ovo govorim uz dosta opreza, jer malo toga stručnog znam o tome, ali kako gledate na to dalje? Pa, nažalost, stepen vandalizma ne samo na Dag Banjici, nego i u gradu je poprilično veliki, a posebno izražen, kažem, tamo, znači sve objekte koje smo pravili veoma često se ruiniraju, prosto je to nesvatljivo, kažem, i ventile i poklopce sa šakti i što god se tamo napravi, neko dođe, poruši, nekad nešto i odnese, premda ne znam šta bi mu koristilo, ali vjerovatno čisto odnese strašno, da bi napravio štetu.
Mi smo i prošle godine razgovarali s mjestnom zajednicom Gradačnica, ali nadam se da ćemo ove godine uspjeti da napravimo ovako jedan bolji dogovor gdje ćemo mi davati logistiku i pomoć, a da se sami meštani uključe gore i doživimo čitavu tu priču. Znači, hoćemo opet da obnovimo gore neke stvari, ali neophodno je prisustvo ljudi koji tamo žive. Najbliže je Gradačnica i najlakše će oni kontrolisati, jer na kraju kraja svi se tamo znaju, malo je to mjesto. Mislim da će to biti možda nekakva formula za očuvanje svega toga tamo što smo napravili. Kada govorimo, opet je to sa tema flaširanje vode. To nije posao javnog preduzeća, nažalost, ili na stranicu, posebna firma, treba, posebna da, firma da. Treba da se pravi, ali kada govorimo o vodi, o ceni, neko uvek vidi ogromno bogatstvo koje je pred njim, a ne vidi sve opasnosti i probleme koje mogu da naiđu. Da li možda znate da u ovom trenutku Vujić voda praktično ne postoji, da voda praktično ne postoji, yes. Da su mnoge firme koje su se bavile flaširanjem vode više ne postoje, jer jednostavno u Srbiji je najmanja potrošnja flaširane vode, čini mi se u Evropi, možda i u svetu. Među prvima Italija. To je spasalo da se nađe negde napolje. Znači, onaj ko nema artikal za izvoz, ko nema tržište vani, ne bi trebalo da se prihvatio. I ko se nije spremio za izvoz, baš maksimalno kvalitetno. Upravo tako. Dobro, i za česme su vas pitali. Ko država, često te slavine se lome, otiče voda, ponovo ono što smo rekli, koliki su gubici i tako dalje. Vi brinete konkretno o česmama, ima ih negde u parkovima, pa da li komunalac, da li vi i tako dalje. Naše je da tamo ima dovod i odvod vode. To je nešto što je obaveza vodovoda. Često se, nažalost, dešava da se... Obaveza tamo, do slavine, da tako kažem. Do slavine na neki način, i to je naša obaveza. I naravno, mi smo radili nešto što nije naša obaveza. Pravili smo česme. To nije obaveza vodovoda, ali smo smatrali na neki način... Naravno, to je humano. Česme, drvored i to je duša grada. Da. I meni je drago, kažem, na kraju krajeva, evo, vi ste me ovde pitali šta ste uradili, pa 10 km vodovoda, 25 km kanalizacije, ne znam šta smo sve uradili, sve se to zatrpa zemljom, ne vidi se, i na kraju šta smo napravili, par česama lepih. Bravo, da. Da, evo, kod Galanteksa, pa imamo sada i u Tijabari jednu lepu česmu, u Jetagan Mali, pa pokušali smo, kažem, na više mjesta da neki... Možda bi ovo u centru, na trgu, trebalo dobije malo bolju formu, da se malo više sredi, neke eventualno možda druge slavine. Ajde, vidite to malo. Pa, pokušat ćemo da možda angažujemo i Zavod za zaštitu spomenika iz Niša, pogotovo što to ima još nekih ideja da neke česme da se obnove, gde je potrebna njihova sugestija. Ajmo KFM. Veliki poduhvat, veoma značajan, mnogo ste truda uložili, mnogo će Pirot dobiti time, ima nekoliko delova tog programa, koliko je to para, ajmo o svakom pomalo. I kada očekujete da udarimo, da pošle mašine da rade? Evo, ukratko ćemo o KFE-u, premda smo više puta u vašim emisijama o tome govorili. Ja moram da priznam da sam nezadovoljan dinamikom kojom se sve ovo odvija. Znači, pomenuli smo malo pre Nemačku razvojnu banku, ali Nemačka razvojna banka je raspisala tender i uzela konsultantsku firmu koja se zove Setek iz Austrije, što nije sporno, a onda su Austrijanci raspisali tender, pa uzeli neke naše ljude, projektante, i čini mi se u tim nekim relacijama se kasni najmanje 6 mjeseci, možda i godinu dana. Znači, više ruku. Više ruku, znači ajde da kažemo, i Nemci nisu više ono što su bili. Nemojmo sebe da podcenjujemo ni da precenjujemo, ali ja moram da kažem, više puta sam iznao to nezadovoljstvo i pomoćniku ministra gospodinu Lakićeviću, nezadovoljstvo dinamikom kako se radi, zatražio neke dodatne pojašnjenja, pa ćemo vidjeti, nadam se da će se to sada ubrzati. KFE program, kada je u pitanju vodosnabdevanje, sada govorimo o vodosnabdevanju, malo pre smo govorili o postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda, predviđa ulaganje u vodu od 3 miliona evra, i to su tri projekta, već pomenuti Berilovac, rekonstrukcija crpne stanice Berilovac. I odmah tu sad dajte detalje, šta sve treba da se radi, koliko ukupno košta, kad bi počelo da se radi. Ja ću govoriti sada samo o orijentacionim ciframa, tek kad bude neki tender, javna nabavka, znači se prave cifre, a negde oko 1.400.000 evra je predviđeno samo za rekonstrukciju crpne stanice. O projektnim vrednostima govorimo, a konkretno kasnije, kad se raspiše tender, moguće bude i niže. Upravo tako, znači šta se tamo predviđa, rekonstrukcija filtra peščanih koji tamo postoje, oni nisu dovoljnog ni kapaciteta ni kvaliteta da mogu da eliminišu mutnoću. Znači, osnovna namena svega ovoga je, evo to je sada aktualno, ja sam vam rekao, svako jutro naš sastanak počinje time što sagledavamo kakva su nam ova izvorišta. Ne želimo više da strepimo i ne želimo da zavisimo od padavina,
hoćemo da imamo nešto što se zove fabrika vode, gde ćemo efikasno da eliminišemo takve... E, to je bilo moje pitanje, šta će Piroćanci dobiti time? A znači, pre svega Tijabara, govorim polovinu grada, govorim bar za polovinu grada, dobit će sigurnost u vodosnabdevanju, znači bez obzira na padavine, poplave, što god bilo, mi ćemo imati jednu sigurnost u vodosnabdevanju. Opet kažem to, evo, prošle 2012. godine taj problem nismo imali. Ali će zato se desi da nekada i dva, tri puta... Domaćinski je to. Ajde, možda je to teško u ovom trenutku reći, ali kada očekujete, ja vas uvek pitam figurativno da se izađe iz papira, kada očekujete da počnu mašine da rade tamo? Postoji, sada, može da se kaže. Postoji precizna dinamika, znači, da, evo, ja ću najpre proći kroz sva tri projekta, pa ću vam reći dinamiku. Ajde, može. Ovo je prvi projekat, rekli ste, košta koliko? Oko 1.400.000 evra. Idemo dalje, drugi? Drugi projekat je zamena azbesta u gradu, azbestna mreža, znači, ono što bi prvo trebalo da krenu od svih ovih projekta, to je na jesen upravo program zamene azbesta. Nekoliko ulica smo stavili, ulica Rogoz. Ste počeli, da? Pa praktično projektna dokumentacija je završena. Da. Očekuje se tokom leta raspisivanje ili tokom juna možda raspisivanje tendera i negde septembra, oktobra prva 3 km azbesta bi trebalo da bude zamijenjeno iz ovog programa. Preostali deo od 7 do 10, da, predviđeno je negde oko 10 km. Opet kažem, zavisi od toga kakve će cene biti na tenderu. Možete nabrojite ulice ili delove grada gde će se sve menjati azbest? U svim delovima grada će se menjati azbest, znači najmanje 10 km ćemo zameniti, a ja, evo, ja ću vam reći koje će među prvima krenuti, govorim za ovu godinu, to je ulica Rogoz, ulica Pobjede, Milentija Popovića, Bore Stankovića, 37. divizije, znači evo, to će biti Majora Tepića, to će biti prve ulice koje će se raditi. Odatle krećete. Radit ćemo ne po delovima grada, ovo su ulice gde imamo najčešće kvarova i mnogo problema. Da. Upravo smo po tom kriterijumu krenuli da radimo ove jeseni. Sve ostalo će biti urađeno u sledećoj godini, znači 2014. godine. E sad ja vas molim da kažete ono što otprilike zna, kakva je korist od ovoga što ćete raditi, dakle azbestne cevi, zdravlje i tako dalje, a i smanjuju se ovi gubici od 30% koje ste rekli. Upravo tako, znači azbest kao nepoželjen materijal treba izbaciti, kažem, ne treba preuveličavati opasnost toga, ali ja stalno ponavljam, ako nije dobar za Nemce, Austrijance, nije dobar ni za nas, ako oni to ne koriste, nećemo ni mi. Molim. Znači, želimo iz tog razloga pre svega da zamenimo azbestne cevi, ali te azbestne cevi su i stare 40 pa i više godina i već dolazi veoma često do pucanja i do kvarova. Znači, bar dva razloga postoji, s jedne strane zbog ispravnosti vode i kvaliteta vode, s druge strane hoćemo da smanjimo gubitke. Kada smo pomenuli da jedna Nemačka ima između 8 i 10% gubitaka, pa to je zato što su oni uložili otprilike po milijardu evra godišnje ulažu u svoj sistem i skoro potpuno zamenili svoju mrežu. Znači, mi naravno nismo toliko bogati da to možemo tako brzo da radimo, ali evo, svake godine će se nešto raditi, pa ćemo, nadam se, doći do nekih prihvatljivih rezultata. Prećete i u Tijabaru, je li tako? Naravno, ja sam rekao, u svim delovima grada, gro poslova, kada je u pitanju kada su u pitanju svi projekti, bit će u 2014. i 2015. godine. Berilovac, milion i 300? Milion 400, otprilike orijentacijna cifra. Ovo, azbest koliko? Negde oko 1.200.000. 200.000 azbest. Očekujete da se krene negde, kada otprilike? Kraj septembra, početak oktobra je najkasniji trenutak, znači po dinamici koju smo precizno dobili, i kažem, ovo će biti ulice koje će se prvo raditi, a ima još čitav niz ulica u svim delovima grada. Raskopaćete nam grad, nadam se da će se sve vratiti posle toga. Kroz ovu priču... Jeste u koordinaciji sa direkcijom da jer su najavljene asfaltiranja, popravka brojnih ulica, da posle toga se... Pokušali smo, znači naravno razmenili smo sve ove informacije šta ćemo mi raditi ove godine, da naravno direkcija ne da se radite planski. Da, znači da postoji jedna saradnja. I treći deo KFE-a? Monitoring, neki upotrebljavaju izraz SCADA, znači kompletan... To je svetska stvar, da. Da, znači nešto što je kompletan nadzor nad našim sistemom. Pritisnete na dugme, imate to kao u Houstonu. Na jednom displeju pratite protok, sve. Pritisak u celom gradu, tamo gde vidite da se nešto dešava, pad pritiska ili što god, znate da imate kvar. Mi opet imamo ekipu koja će precizno locirati, znači imamo aparate za otkrivanje kvarova.
Sve to treba da doprinese prvo bržem otkrivanju kvarova i naravno smanjenju gubitaka. I ono što je veoma važno, ovaj sistem monitoringa predviđa i ova 16 sela koje su u našem sistemu da obuhvati. Znači sada imamo problem da bukvalno ako nam neko iz nekog sela ne javi da ima problem, i to nećemo znati. Da, ovako će ti imati sve skenirano. Imaćemo pa, skenirano, ne moramo da šaljemo svaki dan majstora da tamo obilazi, znači mnogo će nam biti lakše i ova sela da održavamo. To će biti smešteno fizički kod vas, ili tako? Sve će biti u zgradi vodovoda i sve će se pratiti praktično sa mesta gdje je sada call centar, dispečeri koji tamo rade i koji moraju da... To zadovoljstvo košta? Pa to zadovoljstvo će koštati otprilike 200-300 hiljade evra preostala, odnosno u čitavu ovu sumu smo ostavili nešto malo para, što nije direktno vodovod, a to je kupovina pumpi za Kozaračku ulicu, znači hoćemo tamo, imamo isto problema kada ima padavina, da kupimo makar nove pumpe. Bukvalno smo progurali taj mali projekat sa manje vrednošću da uđe u ovu priču. Sad sam se setio, vi ste o tome pričali, dolazili su neki profesori ispitivanja tu Sarlaha. Tako, šta je s tim? Ispod Sarlaha voda i tako dalje. Rudarsko-geološki fakultet je radio tamo ispitivanja. Uh-huh. To je ono što smo... Kako je sudbina toga? Pa nastavit ćemo ove godine tamo da radimo. Znam da ste nešto stali. Bili znači, pa pre svega problem novca. Naravno, ne možete na 100 mjesta da radite. To ne može kafe da gurne tu ili ne može ne, sve to je iz manji, kafe. To je manji projekat i jednostavno oni su gledali da tamo, evo vidite, tamo gdje se radi o velikim projekcijom, 1 000 000 evra, 500 000 evra, ovo je relativno mali projekat i nema potrebe da to ide preko KFE-a. Znači, govorili smo malo pre o jezeru kao potencijalu nekom za Pirot i za vodu, ali to je priča koja će se realizovati možda za 5, 10 ili više godina. Nešto što dugoročno planiramo, nešto što je kratkoročno, što može da se realizuje za godinu, dve je upravo Sarlah. 30 litra ili 50 litra u sekundi nije malo, a možda stotinak metra u vazdušnoj linije do našeg rezervoara. To je nešto što je jako brzo može da se izvede, znači sada imamo plan godišnji ili u naredne dve godine, tri i nešto što planiramo u narednih 10 godina kada je u pitanju voda. Gospodine Nikolić, ja sam nastavio sve da vas pitam. Ne znam da li sam nešto zaboravio, pratim vaš rad, mi ovdje pokušavamo profesionalno da obaveštavamo o svemu onome i naš cilj je pre svega informacija, a drugi neka filozofiraju. Šta još možete dodati za kraj što može bude, odnosno okrenut ću pitanje ovako. Šta Zoran Nikolić, kao uspješni direktor i u našoj akciji Piroćana s godine. Šta bi recimo, osim ovoga što ste rekli, rekli ste gomilu stvari projekata, šta bi vi kao direktor voljeli još da imate? A da vodovod poklani Pirotu, recimo, a da nije kroz ove projekte, KFE, ne znam šta sve. Šta nam još, šta bi recimo, šta je vaša želja? Dođe neko i kaže, zlatna ribica, hoću to i to. I vi kažete, hoću to. Pa ja bih bio zadovoljan da ovo što smo ovdje pomenuli, a radi se o ogromnim investicijama... Znam, vi ste oprezani sad, kao ajde ovo da uradimo, ne moramo više ništa od toga. Naravno, ali nešto što ste vidjeli putujući Nemačka, ne znam, Švajcarske, Austrije, ovamo, nešto što bi možda još bilo dobro i onako baš da budete ponosni za moje vreme, pokažete unuku, je ovo je tvoj neka uspredno radio. Malo figurativno govorim, vi ste čovjek odličan za razgovor, tako da me inspirišete i na ovako pitanje. Da, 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 pa odgovorit ću vam. Znači, šta recimo nije ovdje u ovome što smo rekli, a sve smo rekli? Pomenuli smo nešto što se izražava ciframa, metrima, kako god bilo, tako. I to su sve investicije, ako to su vratno preko 10, 12, 15 miliona evra investicije. Da. Imaće šta da se pokaže, nadam se čitava ova generacija sada koja je u vodovodu, imaćemo šta da kažemo valjda svojim unucima, da budemo ponosni na sve to. Ja bih nešto drugo dodao, nešto što je samo nadograđeno. Znači, sami ste pomenuli, ako negde odete, ako odete na neki seminar, onda morate da tamo nešto vidite i da prenesete pozitivno tako, svoje firme. Znači, ne ide se turistički, ne ide se tamo ne znam iz kog razloga. Idemo da učimo stalno. Idemo da učimo i da primenimo to što je bolje. Nekada vidimo i nešto što je lošije nego što je kod nas, ali to je učenje, znači znate otprilike gdje se nalazite. S te strane, kada je u pitanju metri, kilometri, milioni evra, ja sam bio bih potpuno zadovoljan da ovo privedemo nekom kraju, treba će nam nekoliko godina, imat ćemo jedan sistem koji je na nivou ono što smo pomenuli, austrijskih i nemačkih vodovoda. Ono što je nešto što je nemerljivo, a što bi ja volao da promenim,
to je da se svi mi pomalo u javnim preduzećima promenimo, da budemo ljubazniji prema potrošačima, da budemo brzi. To je nešto što čini mi se ne možemo da izmerimo nikakvim aparatom, a yes, ono što bih ja voleo. Što počem, ne može KFE da nam plati, da, nego je to unutra u dubini, to su nam dali. Upravo tako, znači počev od portira, blagajnika, svaki kontakt nas bi trebao da bude na jednom višem nivou u okođenju s našim potrošačima. Divna poruka za kraj, gospodin Nikolić, hvala vam lepo. Brzo je prošlo vreme, meni, ne znam vama, nadam se i slušalcima. Mi ćemo ovo reprizirati u nedelju negde oko 10:30, tako da oni koji nisu bili u prilici da slušaju, moće tada da čuju. Hvala vam za ovaj razgovor, želim da nastavite, želim da jedva čekam da KFE pretočimo u konkretne poslove i sigurno da će Pirot biti jedan od gradova koji će mirno moći da živi kada je ova oblast u pitanju. Mnogo vam hvala na svemu. Hvala na pozivu, svakako vi ste tu, pratite sve naše aktivnosti i na kraju krajeva s pravim informacijama i vi ste uspjeli da opstanete na medijskom tržištu. Borba je teška, ali uspjevamo. Hvala puno.